Naša naredna gošća, gospođa Ana Brnabić, predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro jutro, dobro nam došlo. Ana, ti držiš dve naslovne strane danasa. Pitaš me šta je na naslovnoj strani Vučićev režim. Priželjkuje pobedu Donalda Trumpa, a ovde ima, očekuje se neki sukob. Da prosto Vučić se uključi i u američke izbore. Da. Pa zvoriću iz režije, samo eto, pošto sam ja Mariću htjela drugim pobedi, pa sam zavolila režiju. Da vidimo samo o čemu se radi. Da, to je bilo zbunjujuće. Evo ga, ovo je naslov od... Dobro je da bi... Ista je slika našina. ...vaši gledalci mogli da vide u stvari kako izgleda to Šolakovo, objektivno, nepristrasno i profesionalno novinarstvo i poštovanje kodeksa novinara Srbije. Vidite, sinoć... Ako možete ovu drugu naslovnu stranu. Dajte nam drugu naslovnu stranu. Ovo je izašlo. Ovo je izašlo. Ovo je u stvari bila prvobitno planirana naslovna strana. Vučić sprema plan za apsolutni sukob dve vizije. Dakle, gde u skladu i sa onim što je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i rekao, dakle, mi se pripremamo kao i svaka ozbiljna zemlja da li pobedi jedan ili drugi kandidat, pa kako će biti, jeli, politika prema Srbije, odnosno kako ćemo se mi u tom svetu i takvoj situaciji snaći da bude najbolje za našu zemlju i za naše građane. Na kraju krajeva to radi čitava Evropska unija. Ali je očigledno procenjeno da je ta naslovna strana suviše neutralna prema Aleksandru Vučiću, da je suviše negde, suviše objektivno i da u skladu na kraju krajeva sa onim što je predsednik Republike Srbije i rekao. Tako da je brže bolje stigla očigledno naredba sa vrha da se to zameni i više, vidite, samo je, znači, dakle, dole manje više sve isto, fotografija je ista, ali više nije Vučićev režim. Vučić sprema plan za apsolutni sukob dve vizije, već Vučićev režim priželjkuje pobedu Donalda Trumpa. Ali ono što je zanimljivo je da svaki put oni, kao želeći da naškode Aleksandru Vučiću, oni u stvari uvek naškode Srbiji. Jer Aleksandar Vučić nema posebne želje ni za jedno ni za drugo. Ali oni Srbiju stavljaju u mnogo težu poziciju time što čitavu Srbiju, da bi naškodili Aleksandru Vučiću, oni čitavu Srbiju stavljaju negde između čekića i nakovnja. I to je ono što je u stvari modus operandi, što je uvek ono što možete da vidite. Evo, na najboljem primjeru smo mogli da vidimo danas, gde sa vrha stigne naredba, je, ljudi, ta naslovna strana vam je možda suviše objektivna i suviše neutralna, menjajte vi to, pa će biti Vučićev režim i Vučićev režim priželjkuje pobedu Donalda Trumpa. Ursula von der Leyen, gde je napad, zašto se srela s Vučićem, zašto ga je pohvalila, da je ovde diktatura, da je ovde kriminal. To je najgori napad, bes jedan posle triumfalne nedelje Aleksandra Vučića, gde je razgovarao i sa Putinom, poslao delegaciju na zasedanje BRICS-a. Otišao na trilateralni sastanak Fico, Orban, Vučić. Ovde primio Tuska, primio Ursulu von der Leyen. Nijedan predsednik, nijedan premijer u regionu, ni u Evropi nije imao tako burnu nedelju, toliko susreta. I evo danas se nastavlja taj niz posetom predsednika Mađarske Republici Srbiji. I ono što bih ja rekla je, meni zaista ovih nedelja, pa boga mi ove čitave godine, 2024. godine, Beograd više deluje u tom spoljnopolitičkom smislu kao Vašington nego kao Beograd. Zaista, do te mere Macron, svetski lideri, ali on je od najuticajnijih svetskih lidera, nama dolaze u posetu za razgovore sa predsednikom Aleksandrom Vučićem, razgovore sa Srbijom, da je to nešto što, ako zastanemo samo i razmislimo o tome, vidjet ćemo da se to nikada nije dešavao. Ali u tom smislu, ni za vreme Josipa Broza Tita i bivše Jugoslavije, koja je pritom opet bila mnogo, mnogo brojčano i teritorijalno veća država. Bilo je doba hladnog rata. Dakle, mi sada imamo Srbiju sa sada nešto manje od 7 miliona stanovnika. Predsednik Aleksandra Vučića koji uspeva samo ove godine,
u Srbiju da dovede, odnosno zbog njega dolazi u Srbiju predsednik Narodne republike Kine Xi Jinping, kancelar Savezne republike Nemačke Olaf Scholz, predsednik Francuske republike Emmanuel Macron, predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan, predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Pored toga dolazi i premijer Poljske, premijer Grčke, predsednik Indonezije, novoizabrani predsednik Indonezije, to takođe ministar odbrane, sada predsednik Mađarske, molim vas, predsednik Ujedinjenih Arapskih Emirata, šejk Muhamed bin Zayed Al Nahyan. Sigurno se zaboravila još mnogo stvari. A vi razumete da je to samo, evo sad, samo onoga što se sećamo u ovom trenutku, 10, od čega 5 među prvih 7 najmoćnijih 7 svetskih lidera, telefonski razgovor sa predsednikom Ruske Federacije Vladimirom Putinom, i u takvim okolnostima, umjesto da svi zajedno, zaista svi zajedno, bez obzira na političku pripadnost, kažemo, predsjedniče, kapa dole. Ovo, bez obzira da li ja mislim ovako ili mislim onako, ovo što ste vi uradili, ovo što ste vi uspjeli da uradite za Srbiju, je nešto što čitavoj zemlji koristi. Niko ne može da... Dakle, zaista čitav svet gleda i kaže, čekajte, ko je sad to jedna mala zemlja na Balkanu kod koje dolaze i Xi Jinping, i Emmanuel Macron, i Olaf Scholz, i Ursula von der Leyen, a u međuvremenu se čuje telefonom i sa Vladimirom Putinom. U vreme kada je svet do te mere podeljen, da je nemoguće i za mnogo veće, mnogo jače, mnogo ekonomski bogatije zemlje da to sve urade. Dakle, umjesto da imamo jedan minimalni konsenzus svih političkih aktera, ne, vi onda imate... onda se nađe opozicija. Sad se nađe i opozicija koja više nije samo protiv Aleksandra Vučića. Protiv Evrope, protiv Amerike, Rusije. Protiv Amerike, protiv Rusije, protiv Turske, protiv Kine, protiv kineskih investicija. Dakle, ne mogu... Ljudi u ratu protiv svih. I sad zamislite, poštovani gledaoci, da ti ljudi vode zemlju samo jedan jedini dan, kako bi to izgledalo. Evo vi vidite, taj bes se sada preliva, dobro, naravno, to vidite kada generalni direktor opozicije Dragan Đilas ima takva pisma, onda vi znate da je verovatno vlasnik opozicije Dragan Šolak tako naredio. E sada vi vidite, kada otvorite danas Šolakove portale, da je u stvari taj narativ, je narativ koji je dominantan u Šolakovim portalima. Dakle, oni su sada apsolutno protiv Evropske unije. Sada je Ursula von der Leyen, predsednica Evropske komisije, najgora od najgorih. Sada ne postoji niko koji gore od Ursula von der Leyen, samo zato što je žena došla, ja ne znam koji put, i hvala joj na tome, zaista, došla u Srbiju i pohvalila neke stvari. Rekla je, ove stvari još treba da se urade. Postoji još mnoge teške reforme. Ali Srbija je zemlja koja treba odati poštovanje za njene reforme, za njen put i za njen, pre svega, za njene ekonomske napredak. Ako se složite, da pogledamo samo jedan prilog, pa da onda prosto nastavimo upravo ovo čemu ste sada pričali. Predsednik sam Republike sa najvišim legitimitetom u zemlji, biran direktno od građana dva puta za redom u prvom izbornom krugu, što se nikada nije dogodilo u našoj istoriji. Dok sam predsednik Republike, mi
glavne ciljeve naše spoljne politike i unutrašnje politike nećemo menjati. To znači da je naš evropski put i naše zalaganje za evropsku Srbiju od ključnog značaja za naš napredak, da će Srbija posvećeno da radi na tom putu i da se nadamo rezultatima. Evo, videli smo ovo. Ovo je sumirano. Hvala vam što ste pokazali, dakle, protekla nedelja, zato što, evo, i ovo je pokazatelj. Dakle, koga sam sve nabrojala, zaboravila sam važne ljude za našu zemlju samo u protekloj nedelji. Dakle, mislim da nisam, pomenula sam premijera Donalda Tuska, premijera Poljske, koji je bio i prethodno predsednik Evropskog saveta i tada je posetio, zahvaljujući njegovom, pa negde ličnom prijateljstvu sa Aleksandrom Vučićem, Srbiju, što je nama bilo beskrajno važno. Ali je takođe jedan od najuticajnijih evropskih lidera i u IPP-u, u Evropskoj narodnoj partiji, i jedan od najuticajnijih generalno ljudi u Evropskoj uniji. Što je nama izuzetno značajno, baš u ovom trenutku, kada su takve pritisci na Srbiju, da razumemo, da ispričamo takvom čoveku direktno šta smo sve uradili u reformama i zašto je važno da nastavimo naš evropski put. Ali takođe premijer Grčke, Kirijaku Mitsotakis, pa predsednik kralje Svatinija, Svati III. Isto sam zaboravila. I sad neko se sprda sa tim, ali ti ljudi, taj kralje Svatinija, Svati III., zahvaljujući njemu, mi smo imali njegovu zemlju, jedan glas, uz nas, povodom recimo Srebreničke rezolucije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Kada su bili takvi pritisci da je u tom trenutku ste mogli da vidite zemlju koja onako želi da stane u svoje prijatelje, bez obzira na posledice. Hvala mu na tome. I toliko je važno što smo kao gosti... Svazirana je mala zemlja, ali oni su bili odvažni. Ali mi imamo jednu situaciju... Povukli priznanje takozvano Kosovo. Ljudi ne mogu da shvate da Erdogan, Bin Zaid, kad krenu na sastanak BRICS, oni svrate u Beograd na konsultacije. Da onog dana kad predsjednik Vučić razgovara sa Vladimirom Putinom, on 5 sati posle toga razgovara sa Jim O'Brienom, ključnim čovekom za ovaj region, čovekom koji je dugo ovde u regionu, koji je pisao Dejtonski sporazum. Ljudi ne razumeju koliko je ovo komplikovana igra u kojoj Srbija pokušava da se izbori na svakoj strani za svoj interes. Hvala vam na tom pitanju, zato što je to važno i to mi je važno da naglasim. Kako možemo da čitamo neke stvari koje su se desile krajem nedelja, a to je kada je u posetu došla predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, videli ste da je tu premijer Miloš Vučević, da je se sastao sa ruskim ministrom ekonomije. I onda je, kao što je rekao, ja mislim, ambasador Žiofre, otkazan sastanak i od toga je u ovim medijima napravljena afera. I od toga je napravljena afera. Dakle, ja također želim da kažem da mislim da se premijer jako, jako dobro bori, rame uz rame sa predsednikom, da je to jedan jak tim na ponos i zaista na sreću svih naših građana i čitavog našeg naroda. Ali tu treba ljudi da pogledaju koliko je teška politika koju je uspeo da vodi Aleksandar Vučić. Mislim da nikom drugom to u Srbiji ne bi pošlo za rukom. I to je takođe pokazala to pomeranje sastanaka. Zato što mislim da jedino Aleksandar Vučić sposoban da ima takav uticaj i da ga toliko cene, da može... Da on može da razgovara i sa Putinom, i sa Amerikancima, i sa Vladimirom Putinom, i da onda razgovara i sa Ursulom von der Leyen, i sa, da primi Donalda Tuska, i Mitsotakisa, i predsednika Makrona. To samo ljudi od formata mogu da igraju tu. Da, možda to ne razumemo najbolje. Mi ne razumemo to. To je negde, i to je pokazalo ovo. Deluje previše lako, deluje jednostavno, deluje logično, a u stvari... Ali u trenutku, zato što se mi naviknemo na dobre stvari.
I mi mislimo da je to nešto što je nama prirodno. Ovo nije prirodno. Ovo se neće ponoviti, ja ne znam koliko godina, nakon što Aleksandar Vučić kaže, ljudi, ja sam dovoljno dao ovoj zemlji, idem ja, sad ću se baviti, ne znam, svojom porodicom, sobom, svojim životom, dovoljno sam dao. U tom trenutku, kao što je pokazuje i kraj ove nedelje, Srbija gubi tu poziciju. Apsolutno gubi tu komparativnu prednost. Mi postajemo ono što su ostale zemlje, ne, bez ikakvog ni podoštavanja, ono što su ostale zemlje u regionu ili ono što je Srbija bila pre 2014. godine, mi se vraćamo na tu poziciju. I neće niko tolerisati da se vi viđate sa Rusijom i Kinom i da imate ta, i da se viđate i sa predsjednicom Evropske komisije i predsjednikom Francuske ili kancelarom Nemačke. Neće niko to tolerisati. Dakle, ljudi moraju da razumeju koliko je specifičan i važan ovaj trenutak u kome živimo i koliko mi svi zajedno moramo tu da podupremo sve ono što radi predsjednik Aleksandar Vučić i da izguramo maksimalno, to je taj put koji on krči, da mi izguramo za njim maksimalno za ovu zemlju. Ta vremena teško da će se ponoviti mnogo dugo nakon. Evo, šta je bilo u Dubrovniku? Čekali su, sačekali? Jer bit će sve, bit će tako, dakle, neće. Ja zaista verujem da predsjednica Evropske komisije duboko poštuje našeg predsjednika vlade. Duboko poštuje našeg predsjednika vlade. Ali jednostavno je taj pritisak, kao što je i predsjednik Vučić objašnjavao, to toliki da njima to ne treba. E sad, Aleksandar Vučić je jedini naš državnik tog formata da ga smatraju svetskim državnikom i da to može i da mu se to toleriše. I da je dovoljno uticajan i za sebe, a samim tim za Srbiju izgradio to ime i taj renome da to može. Alijana, videli smo u Dubrovniku, bio je sastanak, očekivali su zlurado da će to biti pritisak na predsjednika Vučića da uvede sankcije Rusiji. Onda su napali Andreja Plenkovića, premijera Hrvatske u Zagrebu, kaže da je popustio pred ultimatumom Vučića, da je Vučić bukvalno odredio kako će izgledati ta rezolucija koja je doneta u Dubrovniku, gdje se govori o usaglašavanju spoljne politike sa Europskom unijom, što je uobičajeno na svakom sastanku. Da, pa i to je bio dobar pokazatelj. Dakle, samo kada pogledate tu nedelju, kao i ovu prethodnu nedelju, to je za nedelju dana. Aleksandar Vučić uradi nešto što je nekom drugom predsjedniku bio potrebno verovatno pola mandata. Ako. Zavisi koja je nedelja. Ako i sretne te ljude. Ako i kad sretne te ljude, pozdravi se sa njima i porazgovara čak i protokolarno sa njima, ali da ti ljudi ne dođe svi kod nas, nama na noge. Dakle, ali to je bio ta isto famozna nedelja gde je on stigao, mislim, i u Nemačku, u Hamburg i u, ako se ne varam, u Crnu Goru, pa u Dubrovnik, gde je bio na samitu u Dubrovniku, gde je onda narednih 10 dana, u stvari, najveća tema svih hrvatskih medija bila Aleksandar Vučić je došao i pobedio na našem terenu. I kako, u stvari, je svet postao takav da svi čekaju da vide da li će Aleksandar Vučić da prisustvuje nekom samitu ili ne. I ako prisustvuje, da su onda svi presrećni, zato što znači da taj samit ima neku težinu. Ljudi, to je naša Srbija. To je naš predsjednik. On je nama otvorio prostor za sve to. Ali kad smo već kod toga, ja bih možda iskoristila samo par minuta da iskomentarišem ovu zaista sramotnu presudu hrvatskih sudova da niko nije kriv za ubistvo dece i ljudi na Petrovačkoj cesti i da roditelji ne ubijene, već spaljene, spržene dece od kojih su ostali samo zubići. Da su oni sami krivi. Pa da oni sad treba da plate nadoknadu hrvatskim sudovima. Znate, evo, to vam je država članica Evropske unije.
Evo, to mi je pravda. Šta su oni radili? Protiv koga su se oni borili? Duboko na teritoriji Bosne i Hercegovine. Bombardovali ljude koji su isterali svojih domova, koji su bežali za životom, pobili decu. I niko nije kriv, jel? I to je samo ratna šteta. Dakle, to su te neke stvari gde morate imati stomak i mnogo političke mudrosti kakvu ima Aleksandar Vučić, da to sve možete da kažete, da sve to možete da izdržite i na kraju krajeva da poentirate za vašu zemlju. To je neverovatno umeće, ali ja bih nekad volela, i time ću završiti, zaista da mi onako izdvojimo ne minut, evo 30 sekundi, da se zamislimo šta je sve to što danas Srbija može da kaže da živi, da proživljava, ko nam sve dolazi, kakve su nam plate, gde su nam putevi, šta sve završavamo do kraja godine od infrastrukturnih velikih projekata, spremamo za EXPO, da pomislite, ljudi, ajde jedan dan da sklonimo sve te naše političke razlike i da kažemo, pogledajte predsjednika, predsjednik je jedini direktno izabran, ljudi ga biraju imenom i prezimenom, hajde da mi ostali, mi u skupštini raspravljamo. Ajde samo kratko, ali evo, da sumiramo. Ljudi, kapa dole za sve ono što čovjek radi. Ovo što se danas seje, koliko godina će imati Srbija korist od svega ovoga? Dakle, ovo nisu samo sastanci koji su danas za sutra, nego je sve... Ali to zavisi od naših budućih izbora. Ne postoji stvar koju ne možete da pokvarite za jedan dan. Ovo ništa od nama nije dato palo s neba. Ovo je mukotrpan trud i rad. Pre svega Aleksandra Vučića. I građenje pozicija kod 2014. godine, kad smo mi bili, od 2012. smo bili zemlja na rubu bankrota. Pa ko je hteo da dođe u takvu zemlju? Ne može zemlja, ne može da isplati svoje penzije. Kome je važna takva zemlja? Što takva zemlja može da uradi? Dakle, samo da bi imalo smisla. Kakva je to zemlja političke stabilnosti? Kad bi neko napao i Kinu, i Ameriku, i Evropu, i Rusiju. Sve to može da se izgubi jedan dan. Ja verujem da je naš narod pametan, da su naši građani mudri i da će razumeti. Ali zbog toga je važno to, tih 30 sekundi, da stanete i da se podsjetite, da razmislite i pogledate sve to oko sebe i kažete, ljudi, neverovatno je, ja živim u ovom trenutku. U ovom trenutku živim koji će u budućim generacijama, u nekoj budućnosti, da se posmatra kao zlatni period Srbije. Da kažemo da ovo neki period promjena koji ćemo tek osjetiti. Hvala. Hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. Previše događaja je bilo i onda prosto nije bilo moguće da se ranije vidimo, tako da bi morali malo češće. Hvala.